Dobro jutro Srbijo, dobro jutro poštovani gledalci. Kako kaže jedna popularna pesma, nikakva čarobna jutra ove srede. Evo nas u sred srede, u ovim teškim vremenima, u vreme nenajavljenog Trećeg svetskog rata, u vreme kada se ne zna šta će biti sutra, kada je energetska kriza veća nego što je bila ikada. Naša vlada je na korak do toga da bude i zvanično formirana, odnosno i da ministri polože zakletvu u zamin, naravno, mandatarke Ane Brnabić. S tim u vezi naš gost jeste gospodin Darko Glišić, predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Najavljiva se kadrovska obnova, osveženje, novi ljudi i ljudi to nisu verovali, mislit će da će ipak biti vlada kontinuiteta. Ovo je veliko iznenađenje, toliko novih ljudi se nije pojavilo u vladi, ko zna od kada. Ana Brnabić ovdje misli da će to biti vlada za krizni menadžment koja će odgovoriti izazovima ovog novog vremena. Mnogi ministri ranije pokrivali su se iza Aleksandra Vučića, sve je ostalo na njegovim leđima, on je morao da vuče i nisu ni preuzimali neku inicijativu da u svom resoru nešto promene. Ovde su novi ljudi dokazani u svojim profesijama i oni su spremni i da se žrtvuju i da nove ideje i novu energiju unesu u politički život Srbije. Što se tiče politike, ovo treba da bude vlada kontinuitet. Kao po politici. Jer ono što smo radili, ono što smo izveli kao rezultat u prethodnim godinama, treba da se nastavi. Srbija treba da nastavi da se razvija, Srbija treba da nastavi da se gradi, Srbija treba da nastavi da zapošljava, Srbija treba da nastavi da podiže životni standard svih građana ove države i ukoliko to bude bila politika kontinuiteta, onda možemo da očekujemo dobre vesti u godinama koje su pred nama. Sa druge strane, kadrovski nije nastavljen kontinuitet u najvećem broju ministara iz prostog razloga jer je bila neophodna jedna nova energija, jedan jer ranije je bila novi, već inercija kod mnogih ljudi. Pa novi, drugačiji pristup, neko možda bio i predugo i kada jedan te isti posao radite, a tako odgovoran, duži niz godina, tu može da dođe i do zasićenja i do nedostatka motiva i onda smo posegli za tim, odnosno predlog mandatarke je bio da, što su stranački organi usvojili u nedelju, a evo već pred Skupštinom narodnih poslanica imaju priliku se o tome izjasniti ove nedelje, dakle onda je plan bio da se to osveži sa ljudima koji će sa novim pristupom, novom energijom, da ovu politiku koju smo vodili prethodnih godina dodatno podignu i da brže i jače i efikasnije realizuju sve ono što su naši ciljevi, planovi i programi da se ova država razvija. I ono na što sam posebno ponosan je to da tih ovih prethodnih godina bilo je mnogo izazova. Bilo je onih poplava, pandemije, evo sada, kako ste rekli, nenajavljenog ili neobjavljenog Trećeg svjetskog rata de facto se dešava na teritoriji Ukrajine. Dakle, niza drugih izazova koji su tu bili između ovih velikih događaja, pritisaka, napada na Srbiju i tako dalje, nikada se nije tražio izgovor. Nikada se nije tražio izgovor zbog svih teškoća koje su se, ne našom krivicom, dešavale. Niko ne može kaže da imamo bilo kakvu odgovornost za ovo što se dešava u Ukrajini ili pandemija, pa pandemija, zadesila čitav svijet, nemate tu nikakvu odgovornost. Na poplave ne možete da utičete, prosto u tom trenutku takav je. Dakle, su bile vremenske prilike da nas je zadesilo to što nas je zadesilo, ali nikada nam to nije služilo kao izgovor, već smo i pored svih objektivnih teškoća gurali dalje i radili. Nikad nismo opravdavali se time što je teško, već smo gurali dalje i radili. I ja sam siguran da, uprkos tome što sada de facto jesu teška vremena, ne možete da kažete da nisu, dakle, prosto čitav svet je u senci onoga u senci tog ratnog sukoba i svi trpimo određenu vrstu posledica, neku veću, neku manju, ali ne koristimo to kao izgovor, već kao što ste vidjeli, otvaraju se fabrike, grade se putevi, podiže se životni standard, podižu se plate, podižu se penzije i to je ta politika koju treba ova vlada da jednom novom snagom odupre, učini da ta politika bude vidljiva i jasna i ja verujem, dakle, Ana Brnabić je sposobna žena i ne bi je predsjednik Republike predložio za mandatara da je drugačije, da će uspjeti u ovim godinama koje su pred nama
da opravda poverenje i da ljudi koji su sa njom moći će da se nose sa svim izazovima, ukoliko ne budu mogli, pa uvek postoji rekonstrukcija, uvek postoji mogućnost za promenu. Mi smo bar pokazali da možemo i da imamo tu snagu i hrabrost da nikome ne učinimo tu fotelju večitom, već da ukoliko je rezultat slabiji, da vrlo brzo dođu oni koji taj rezultat treba da učine boljim i vidljivijim. Ali evo, spekuliše se da je ovo oročena vlada za 2 godine, kaže da je to provizorna vlada, a s druge strane evo vidimo Britaniju koja je centar demokratije, 45 dana vlada trajala, padaće vlade u Evropi vrlo brzo, ovo su krizna vremena, užasna, morat će da odgovore izazovima i za 2 godine, ko zna kakva će biti situacija u Evropi, u svetu, da će biti rat, mir. Da kažete, super, izabrala nas je Skupština i mi ćemo sad 4 godine da se i da malo odmorimo, da za taj mandat i šta nas da se ugradimo, utalimo, šta će sad da se dešava. Odgovorni ljudi, svesni svih okolnosti koje su trenutno na snazi, vrlo oprezno i pažljivo ulaze u vreme koje je pred nama i da li će da traje 6 meseci, godinu, 2, 3 ili pun mandat, vidjet ćemo, to je dakle, u politici veoma, veoma nezahvalno. To što ima drugih primjera po svetu gde su bukvalno vlade se menjale na par nedelja, kao što recimo Velika Britanija. U Italiji se menja vlade za svake nedelje. U Italiji se decenijama unazad menjaju vlade, rekao bih, kako počne mjesec. To je baš bio najuspješniji period Italije. Tako je, tako je novi premijer. Ali dobro, mi gledamo naša posla, mi gledamo srpska posla, mi gledamo da u Srbiji se realizuje sve ono što smo planirali, mi gledamo da ljudi u Srbiji bolje žive, ničijoj tuđoj nesreći se ne radujemo, niti problemima koje eventualno imaju, ali smo čvrsto fokusirani na to da u Srbiji stvari idu onim tokom i onim smerom koji smo predvidjeli, a to znači da se životni standard i sveukupni životni ambijent u Srbiji podiže iz dana u dan. I sad, da li je bio rasprava oko strategije vlade, oko novih ljudi, govorilo se neće otići Zorana, neće Nebojša, oni su nedodirljivi, oni mora da budu u vladi, tako su novine špekulisali, međutim, evo, videli smo da nedodirljivih nema. Eto, videli ste i sami ste zaključili da u SNS-u nedodirljivih nema, neki su od njih možda bili malo i predugo, neki su podneli to sasvim normalno, jer su shvatili da je prošlo dosta vremena i da možda treba neki drugi posao da rade, neki možda nisu na najbolji način to podneli ili njihova sujeta to nije mogla da kako se to narodski kaže stvari, ali ja ne želim da to komentarišem, čvrsto sam fokusiran na to da onog trenutka kada ta vlada bude izabrana danas ili sutra, vidim te prve dane i vidim tu novu energiju, te prve dane rada te vlade, vidim tu novu energiju, da vidim taj elan i da svi zajedno pomognemo i damo svoj doprinos da se realizuju planovi i programi koje smo ispred sebe postavili. Tako da svako ima pravo da se ponaša onako kako misli da treba, a građani i ljudi to ocene, rekao bih, nepogrešivo ocene onog trenutka kada dođe moment za to ocenjivanje, jer malo je degutantno da vam je neko dobar dok vam obezbeđuje udobnu fotelju, a onog trenutka kada vam kaže u redu, sad bi možda trebao neko drugi, onda vam odjednom ne postane dobar. Dakle, vi ste u nekoj stranci bili samo zbog fotelje. Ako ste bili samo zbog fotelje, onda Srpska napredna stranka nije baš najbolja adresa za one ljude koji misle da će u njoj biti samo zbog fotelje. Ja sam jednom prilikom čuo jedan lep izraz u Rasinskom okrugu. Da sam tamo bio u obilasku, pa su rekli, kaže, sedište ti promeni gledište. I ja se čvrsto držim te maksime koje sam tamo čuo divnih ljudi u Kruševcu koji su to izrekli, a ja zapamtio, Boga mi, davno je to bilo, ima možda 7-8 godina kada sam čuo taj izraz i često ga koristim i na najbolji mogući način ilustruje ono što je ponašanje možda danas nekih ljudi koji više neće biti ministri ili ponašanje koje bi možda moglo da karakteriše one koji pomisle da im je fotelja večita i odmah se promene i postanu drugačiji. Ali kao jedan od najviših stranačkih funkcionera. Njima sedište definitivno određuje gledište. Ako im sedište određuje gledište, onda hvala lepo, jer
Srpska napredna stranka nikada neće da bude žuto preduzeće. Dakle, Demokratska stranka je primer kako ne treba da bude uređena stranka. Demokratska stranka vam je primer kako se ljudi polakome, kako prosto polete u bogaćenje, kriminal. I kako izgube poverenje za sva vremena. I izgube poverenje kod ljudi za sva vremena, to ste dobro rekli, ali tom brzinom da je to nevjerovatno. Ali to kako se polakome kad se dograbe te fotelje, to je nevjerovatno. To film da snimite. To, dakle, ljudi se potpunosti deformišu. Dakle, njima se, sve im se promeni. Pogled im se promeni. Ima po profesiji ministri, po profesiji. Dakle, mi ne želimo da budemo žuto preduzeće, niti želimo da budemo, kao što je bila Demokratska stranka, čvrsto se toga držimo. Da li negde se napravi neka greška? Da, kad je uočimo, mi je ispravimo. Najlakše se one uoče na, ne znam, nacionalnom nivou. Imamo mi tih problema na lokalnom nivou i to polako otklanjamo. Ali evo, Darko, bilo je dosta hapšenja najviše funkcionera, predsjednika opštine, lokalnih partijskih funkcionera. Otkrili smo, kad je počeo borba protiv korupcije organizacije, vi ste prvo udarili po svojim ljudima koji su se ponašali kao paše u nekim krajima. I ti si obilazio cijelu Srbiju, uzduž i popreko. Evo, ljudi su se žalili, tražili su promene. Evo, tebi godinama kaže, da li će ovi da ikad prestanu da budu ministri? Od kada ti slušaš te priče? Na terenu čuješ mnogo više istine. Kad se ljudi otuđe od naroda. Većina njih nikad nije ni posećivala. I kad postanu nedostupni običnim ljudima na ulici, nešto će da izbjegavaju, da prošetaju, da odu u prodavnicu, da odu na pijac, da odu tamo gdje se ljudi skupljaju, da odu da gledaju neku utakmicu lokalnu, da sednu na tribinu sa ljudima. Onog trenutka kada počnu tako da se ponašaju, onda je to put bez povratka, odnosno put u propast. I odmah znate da nešto ne valja tu sistemski, da nešto nije dobro, da je taj već, da je njemu sedište već promenilo gledište i da moramo nešto da preduzmemo i da moramo nešto da uradimo. Kad je izbila pobuna demonstrao oko Rio Tinto, ispostavljaju da je predsjednik Vučić jedini funkcioner koji je obišao te krajeva. Ne nadležni ministri za tu oblast koji su trebali da objasne ljudima o čemu se... Pa išli su nadležni ministri ovoga, ali da krišom urade selfi, pa da objave kad dođu u Beograd. Da li je istina da je jedna ministarka krenula tamo i pogrešila selo na tabli i završila u nekom drugom selu gde nema litijuma? Vidite, kad napravite taj selfie, vidi se iza, ne znam, neki proplanak, vi sad nagađajte u kom je selu, to je mogla se uradi ovde odmah, prođete ostružnicu, stanete, slikate se i kažete, evo, bili smo ne znam gde. Tako da, a ljudi su onaj ko je želeo da uđe u srž problemu i da suštinski rešava taj problem, je otišao tamo pred građane. To je bio predsjednik Republike. On je otišao, sedeo ceo dan, obilazio, išao od kuće do kuće. Svako je mogao da ga pita šta god hoće. Išao od sokaka do sokaka, sela do sela, seo na kraju uveče u crkvenu portu i primio sve ljude koji su želeli da razgovaraju. Čitav dan i dobar deo noći razgovarao s tim ljudima, rešavao im probleme, saslušao ih. U ostalom, rezultat koji je postigao tamo, izborima koji su sledili, koliko već, možda nekoliko meseci, godinu dana kasnije, jasno je pokazao kome ti ljudi veruju. A da su doživjeli... I koji ih nije slagao. Brodovo, svi oni aktivisti protiv litijuma, protiv... Ne pustite to, to su idioti, Mariću. Vi ste ozbiljan čovjek. Vi ste ozbiljan čovjek. Mani, ćut aktivist. Kao on aktivista zeleni. Prvo treba završiti fakultet čovjek. Kare, 50-56 godina, koliko ima, nije fakultet još završio. On je još student. Sa prvim radnim stažom u Skupštini. On se razume u neku ekologiju. Kakvu ekologiju? Čemu pričate, čovjek? Čemu pričate? Kako je moguće da oni traže da poslanici napuste parlament, da idu tamo, da spreče most? Nemojte da gradimo most. Da brane ptice. Nemojte da gradimo most, nemojte da koristimo naša prirodna bogatstva. Ajde da ne živimo. Ajde najbolje da ne živimo. Evo, nećemo da dišemo. Pa da vidimo gdje će to da nas dovede. Ceo svet bre eksploatiše taj litijum. Samo mi smo ispali kreteni što smo odustali od toga. Danas kada je taj litijum otišao u nebo, kada je taj deo Podrinja tamo mogu da bude pravi Eldorado, da bude Zlatna dolina, da bude mesto da poželimo da odemo tamo. Da se naselimo tamo. Da ljudi imaju para, da ne znaju šta će s njima, kako bi naš narod rekao.
Samo mi budale slušamo tu ove obrazovane po znacima navoda što su studenti u šestoj deceniji, što prvi radni staž upisuju u šestoj deceniji, a i ovi drugi koji su uz njega, dakle najobičniji idioti koji za malo para koje su dobili iz polja, krenuli su da tu temu uzmu i stave kao politiku koju će da guraju i da izazovu neki problem u Srbiji. A baš ih briga što ljudi mogu od toga dobro da žive. A šta sad treba u mojoj tamnavi da mi zabrane ugalj da kopam? Bre, Lazarevac, Obrenovac, Ub, Lajkovac, pa i Ljig, pa i Mionica, pa i Valjevo žive od toje Kolubare dole. Aranđelovac. Mi živimo. A gde će ti ljudi idu? Šta da mi zatvore rudnike sad? Evo vidjeli smo kad je Srbija uvozila po 2 milijarde potrošila ove godine za uvoz struje, a mogli smo da izvozimo struju u najgorim vremenima. Mariću, ja ne mogu da zamislim te ljude. Vidite, naslušao sam se priče da od litijuma, kaže, opada kosa, trule kosti, masovno se umire. Vidim u Nemačkoj kopaju taj litijum, vade ga, što bi rekli, vade ne lade, svaki dan. Tone i hiljade tona. Nisam video nikome u Nemačkoj da je opala kosa, da su im istrule kosti. Ni da bude da protiv umrli. Toga, niko nije. A nisu ludi ljudi, od toga žive, bogate se. Od toga se bogate. A samo mi ono čega se bogatimo guramo u stranu. Kao kad bi neko rekao, zato nećemo vam vadimo naftu, zato, gaz. Zato što mi neka budala rekla, znate, sad treba to da bude drveće, lepo, sad ćemo živjeti od lišća. Da cveta cveće, da. Cveta cveće. Da ptice pevaju. Mi živimo od lišća, eto, živimo od tog cvrkuta ptica i sve super i milina. I to postoji na svetu. Posle toga leba najeo. Naravno treba bude zaštićena životna sredina. Naravno treba poštovati ne neki standard. To. A to niko ne spori. Ali kako može ceo svet da taj litijum eksploatiše, samo ne može Srbija. A onda vam ona gestapovka Viola von Kramon dođe i drži lekcije u sred tog Podrinja. A ona je izvećala za Kosovo. A ode u Nemačku i kaže, super, kopajte litijum, to je sjajno, to je fantastično. U Nemačkoj vi to kopajte. Jer nam u Nemačkoj treba prihod. A idem u Srbiju i ne dam, znate, morate da štitite životnu sredinu. Neće neki lis da bude zelen. Onda dođe ovi demagozi lokalni, joj, znate, toliko tamo ima plodnih niva i oranica. A vidimo da stanovništva nema, da ne obrađuju. Pa ja pitam te stručnjake, a što ne kupe onda neku njivu pa ne obrađuju? Pa što ne zaseju malo? Nešto, neki kukuruz, pšenicu, ječam. Sa svog imanja. Što detelinu neku ne zaseju, pa naprave neko seno da prodaju. Danas će to dobro da ide zima, to je hrana za stoku. Niko od njih ne kaže, evo ja ću dan svoj doprinos, kupit ću 5, 10, 15 hektara, ja ću to dobrađujem. Nego samo demagoška priča. E, to je zemlja koja može da hrani pola kugle zema. To je, što je to plodna zemlja. Ma kako vi pljunete, ono nikne nešto. Iz te zemlje. Pa što, prijatelju, ne kupiš tu zemlju? A ne pada im na pamet da nešto rade. On me najviše iznervirao. Bedan vaš kolega, on me izlude. Sada jedne druge televizije, nacionalne, koji se slikao to. On je čak i simpatičan ovako. Uz emisije koje vodi, kvizove, neki tako dalje, duhovi čovjek. Onda sam tamo snimao, rekao, to katastrofa, sve je napušteno, pusta zemlja i tako dalje. Valja da bi se dopao svojim urednicama na nacionalnoj televiziji ili kome već ili valjda mislio došao je taj dan da će sad neko drugi da dođe na vlast, pa ajde da se dopadnem njima, a prijatelju što ne kupi hektar zemlje. Iskupio hektar ili dva zemlje, pa zasadio, pa nam pokazao kako ta bogata zemlja daje prinos. I naravno da zemlja u Srbiji jeste bogata. I naravno da oni ljudi koji vredno rade i bore se i muče se obrađujući desetine hektara zemlje znaju koja je muka i koliko rada i znoja treba da izvučeš prinos i zaradu za svoju porodicu iz zemlje. Ali oni rade. Oni imaju pravo, naši poljoprivrednici imaju pravo nekad i da se naljuti. Imaju pravo nekad i da daju primjer. Jer oni rade, oni se bore. Oni su na toj zemlji. Ne da mi drže priču demagozi koji nisu rupu iskopali. Koji ne razlikuju ašov od motike. Sekiru od grabulja. Ne znaju šta je to. I oni mi sad drže priliku, ovo je to zemlja, sjajno, nema tu sad tu niče. Pa uzmi bre, radi, prijatelj. Uzmi bre, ori. Ori, sedi na traktor pa da vidiš kako je. Pa mi pokaži kako to može i kako ume. Kad ste toliko pametni. A ne da upisuju prvi radni dan u skupštini. Dakle, ej, on je lagao ljude, obmanjivao ljude, glumio neku lažnu zabrinutost za životnu sredinu. Da bi se dokopao prvog dana radnog staža. Prvog dana radnog staža. Da bi upisao radni staž na lažima koje je napravio. Što sad ne ode tamo u to Podrinje, gde inače izgubio izbore? Dibidus,
Svi su doživjeli... Tamo su najveći debakli. Gde su oni, to bože, branili životnu sredinu, oni nisu imali šta... Tu su propali. Tamo gde su branili, tu su propali. Tu su najveći debakli doživjeli. Ljudi ti ljudima da kažu u Podrinju, ja sam vam izbio hiljade i hiljade evra iz džepa. Ja sam vam izbio nove puteve, fabrike, stadione, hale, objekte, da budete Las Vegas u Srbiji, da sijate, da pršti sve. Ne ovdje da im objasnite. Nego prijavio se na stalni radni odnos u Skupštini, da upiše radni staž u 6. deceniji. I taj treba da vodi državu. Taj u 6. deceniji treba da vodi državu sa 1. danom radnog staža. Koji su ti rezultati, prijatelji? Jesi obrazovan? Nisi. U 6. deceniji nisi fakultet završio. Svaka čast, stvarno treba da vodiš. U nekoj ustanovi nešto, ne specijalizovano je za takve. Sigurno ne državu. Jer državu kad bi oni vodili, taj, a onda ova što je zovu Mica Šljivovica zavetnica i njoj slični, koja je kod vas ovde čest gost, dakle, i njoj slični, oni... Ne, sad je na N1, sad je N1 i Nova S. To je njena doslednost. Pa to je njena doslednost. Dođe ovde... Mi smo je valjali do nekog vremena. Super, tradicionalno, ne sankcije Rusiji, sve fino. Vratit ćemo Kosovo. Ona je rusofil, a onda ode na N1 i kaže, pa naravno, pa sankcije Rusiji, što da ne. Što da ne. I za čas sa onima koji su za sankcije Rusiji i za to svrstavanje. I za priznavanje nezavisnosti. I za priznavanje nezavisnosti Kosova. Odmah, ako možemo u Beogradu da napravimo 56, da mi budemo vlast, a ona i gradski odbornik, narodni poslanik, kandidovala se i za predsednika Republike, da su bili izbori za predsednika mesne zajednice, u njenoj mesnoj zajednici, ja mislim da bi se kandidovala i tu. O skupštini stanara da ne govori. Dakle, žena samo da se uvali negde na neku nadoknadu. Jedno priča, drugo radi i to što priča, duplo golo. Vam u skupštini rekla za ovo jedno ministarstvo, vidim sad iza gospodina Žigmanova i za vas na ovom velikom ekranu, kaže to ministarstvo nigde na svetu ne postoji. Da bi rekao Milenko Jovanov, dva klika na telefonu mi nađo smo da postoji to u Evropi. Čak potpredsednik hrvatske vlade uvek je Srbin i to već decenija. I to u Evropi, pa ne govorim sad o tome. Dakle, da ministarstvo koje je prethodnom mandatu vodila Gordana Čomić, koje će sada voditi gospodin Žigmanov, postoji i u drugim zemljama u Evropi. Ali ona izađe to lupi, misli sama je sa sobom, niko neće proveriti i sad treba nekoga da impresionira. Koga da impresionira? Njima da date da vode državu. Nema kamena na kamenu, Milomir. Nema kamena na kamenu. Ali evo, tebi su se ljudi na terenu žalili na vaše stranačke funkcionere, ne samo na opoziciju. Mi naše greške ispravljamo. Mi naše greške ispravljamo. Ko dobro ne radi, da se pomera. Sami ste naveli da je bilo bezbroj primera. Imaju novinari često taj izraelsko provetravanje. To je meni ružno. Ništa mi ne provetravamo. Nego mi, kad vidimo da neko ne radi dobro, periodično tokom godine, na 3 ili 4 meseca, imamo određene kadrovske promene. Je vi kontrolište šta ko radi? Da nije, da ne može predsjednik opštine da bude ko feudalac, da ne može da vam treći... To je mukotrpan posao. Da ne može da dođe do predsjednika opštine, a da je lakše do Vučića dođe... Dnevnu posvećenost. Nažalost, postoje opštine u kojima su bili naši ljudi, sad smo to smanjili, a u kojima verovatno, neko je verovatno ima još neko ko se slično ponaša, da građani te opštine lakše dođu do predsednika Republike nego do predsednika opštine. I to menjamo. I ljudi to vide. Ko nije rođen bezgrešan. Ko nije rođen savršen. Ukoliko ljudi primete da se vi trudite, dajete rezultate, ali i da grešku koju napravite, otklonite. Da se trudite. Dakle, iz dana u dan poboljšavate i rezultate svog rada i odnos prema ljudima i da sve ono što ljudi zamere, da ispravljate, da ne okrećete glavu, da ne nabijete ko noj glavu u pesak. A onda vas ljudi nagrade podršku koju mi imamo evo već desetak, koliko već godina iza nas. I to je vrlo, vrlo jasno, a ovi demagozi koji juče... Ne znam, gledam onog, onaj wunderkind iz Trstenika, Aleksić. Ima pravosnažnu presudu da je lažo. Pravosnažnu presudu. Sudski dokazano da je lažo. Ne tužilo njih,
mali milion njegovih gazda, do više ne znam koga, nikome nije dobio na sudu. Sam ja istinu govorio. A on je sudski dokazani lažov. I tom, od svog obrazovanja, nekako mu je najbolje išlo vladanje. Tu imao jaku trojku. 2-3. Kako kad. Evo, a ostale, objavljeno njegovo svjedočanstvo sa dvojkama. A ostale ocjene 1-2, 2-1. A onda je rekao da vi ga kompromitujete. Čovjek osnovnu na mufte završavao. Ja razumijem da si na neki fakultet nešto na mufte završavao, da si se snalazio, što ne opravdavam i osuđujem. U osnovnoj školi jesam, u srednjoj školi sam uvek bila odlična. I osuđujem, ali on je stručnjak zapinje u osnovnoj. On je kod bukvara stao. Uvijek već imao problem. Ali on sve zna, što manje... Ali on stavio veštačke zube i misli da je najpametniji. I sad kad se on nasmeje onako lepo s onim veštačkim zubima i kad on kaže ne valja, valjda si treba da padnemo na nosi, da kažemo da ne valja. Ali on je bio i presnik opštine u Trsteniku. Utuživali su ga za krim. Ja sam noćas prošao kroz Trstenik. Vraćao sam se iz Pčinjskog okruga, bio sam u Bosilegradu kod naših prijatelja Vlade Zaharijeva. Imali smo jednu humanitarnu akciju podno planine Crnook u selu Nazarice. Zaseok Lazarovci, obišli smo dva brata Rangelov koji su živjeli u teškim uslovima, pomogli im, napravili lepo objekat da mogu da stanu i sa njim obišao dosta te prelepe opštine koje inače ogromno površinski i u povratku išao sam preko Kraljeva, dakle pa na Miloš Veliki do kuće do Uba gde živim i baš kad sam prolazio kroz Trstenik noću svojim saputnicima u kolima sam rekao pogledaj sada kako izgleda Trstenik, kako izgleda ona obilaznica, kako je uređen grad, koliko je napredovao. Kada je Milena Turk, predsjednik, inače član predsjedništva SNS-a, predsjednik te opštine, a zamislite... Ona je došla na njegovo mesto. Ona je došla, jeste, nakon njega. Zamislite dok je taj wunderkind vodio opštinu. Oni nisu bili sposobni da pokose travu pored puta. Travu pored puta. Rupu da zakrpe. A ne govorim o nečemu drugom. Ja sam je Trstenik kao potpuno drugi grad, potpuno drugo mesto. Potpuno drugo mesto. Toliko su napredovali, toliko su se razvili, toliko to bolje sada izgleda da je nemerljivo u odnosu na onaj period kada je bio taj wunderkind koji, eto, kaže da ima toliko znanja i pameti, samo nije imao znanja da savlada bukvar. Na bukvaru zapeo i tu je bilo velikih problema već u osnovnoj školi. I sada takvi bi da vode državu. Ali oni vode takvi hajku. Bi da vode državu. Te Vučiće da uvede sankcije Rusiji. Te odmah posle izbora najavljuju su za 3. april. Pa sad najavljuju za 1. januar. Najavljuju za proleće. Da evo 10 godina najavljuju da će da prizna nezavisnost Kosova. Ništa od tih njihovih prognoza da se ne ostvaruje. Šta će drugo da radi? A oni kažu mi ćemo da reintegrišemo Kosovo. Oni danas slažu. Vi laž demantujete. Oni kao da ništa nije bilo. Izbacuju sljedeću. Mislite da se neko izvinio? Dobro, ako prođe, prođe. Mislite da se Mica Šljivovica, zavetnica, izvinila? Da su je demantovali sa evropskim zemljama koje imaju ministarstvo, koje imamo i mi, koje će voditi gospodin Žigmanov. Ne! Ona je samo krenula glavu, zabacila dalje i krenula sljedeću laž. Sankcije Rusiji, sankcije Rusiji, sankcije Rusiji. Sankcije Rusiji vi najavljujete od 24. februara, jel? Tad je počeo. Kad je bio rat. Jeste. I ovo je danas 26. oktobar. 26. oktobar. To je Mariću, ako ja još dobro vladam matematikom, nisam baš kao ovaj wunderkind iz Trstenika, ali to je 8 meseci i 2 dana. I Srbija trpi pritiske. 242-3 dana. Da ne uvede sankcije. Ne računam tačno. Neki dan imaju 31, neki 30. I vi se pitate, a dobro, koga vi zavitlavate? Koga vi zavitlavate? Vi 240 i kusur dana. Svaki dan kažete, sutra uvodi sankcije. I? Uveli? Nismo. Če neko da kaže, izvini? Neće. Nego opet će danas da kažu sutra uvodi, a sutra će opet da kažu prekosutra uvodi sankcije. Dobro, ljudi, imate vi neki plan i program. Kako vi mislite da se država razvija?
Kako vi mislite da uradite više autoputeva od nas? Kako vi mislite da otvorite više fabrika od nas? Ne, niko ne govori to. Kako vi mislite da otvorite, mi smo otvorili za vreme naše vlasti gotovo pola miliona radnih mesta. Pola miliona radnih mesta. Blizu pola miliona novih radnih mesta. I podigli plate za one koji su imali postojeći. Kako vi mislite sad da otvorite nekih novih 100.000, pola miliona, 1.000 radnih mesta? Imate vi neki plan o tome? Imate neki plan? Kako možete, ili imate plan da sačuvate samostalnost Srbije? Ili mislite da treba budemo nečija prćija? Ja se iskreno gadim svih tih ulizica. Ali ulizica koji kaže, moramo da budemo naš zapad, da sledimo zapad. A ovi drugima mora sledimo isto. Nećemo sledimo nikog, sledimo svoj interes. Sledimo interes Srbije. Sledimo interes naših građana. I hoćemo da budemo samostalni. Nećemo da budemo ulizice ni jednih ni drugih. Hoćemo da budemo u službi svog naroda i da donosimo odluke koje su najbolje za naš narod. A razgovaramo sa svima. Ima li državnika u svetu s kim Aleksandar Vučić nije razgovarao? I sa kim je na dnevnoj vezi. I sa svima i u dobrim odnosima. Onda, tako je. I onda sinoć čujem, dođoh kasno, zakačih ono malo skupštine, vidim šta se dešava, kaže, nikad gori međunarodno politički položaj. Svako Mariću, je mogo da govori šta hoću. Mariću, kada kažu nikad gori međunarodno politički položaj, ja ne znam, znači, dođem i sad da ovde na glavu skočim od muke kosu, da počupam, ne znam šta bih uradio, a kad su to svi ti silni državnici dolazili u Srbiju nego za vreme predsednika Vučića? Da nije možda nemačka kancelarka Merkel, koja je bila, rekao bih, jedna od najuticajnijih političkih ličnosti svih vremena, ne u Evropi samo, na svetu. Koliko puta dolazila kod Aleksandra Vučića? Koliko puta je kontaktirala? Je primala Aleksandra. Koliko je puta ga zvala da dođe on kod nje, pa ona dolazila kod njega? Pa se sjećaš kad je Vuk Jeremić rekao, Angela Merkel je ljuta, neće da primi. Vidjeli smo, toliko ljuta da je nedeljno bila na vezi sa našim predsjednikom. To je dobro za Srbiju. Dobro za Srbiju. A da ne govorimo, predsjednik Macron da je došao ovde, održao. Pola sata čovjek govori na srpsku. Da ne govorimo svi ti državnici koji su ovde dolazili od predsjednika Rusije, premijera najuticajnijih država, predsjednika. Pa bio vam je predsjednik Egipta koji ne znam da li ikad je bio u Srbiji. Ili bar nije bio sigurno nekoliko decenija. Ne, sigurno 3-4 decenije. Pa, od raspada Jugoslavije, od onog nesvrstanog. Ne najbolje i nemam podatke. Dakle, poslednjih 20-ta godina, ili 30 godina, ne postoji uticajniji državnik ili državnik od iole uticaja koji nije došao ovde u Srbiju kod našeg predsednika. Što mi vi kažete, mi smo izolovani. Ovako izolovani ljudi moji kad razgovaramo sa svima. A to što nismo ničije sluge, to što nismo ničije ulizice, sa drugi padež, to što vi smatrate da vaša spoljna politika treba da budemo ulizice, to kažite građanima. Mi ne smatramo da treba da budemo ulizice, mi smatramo da treba da budemo partneri, evo, da razgovaramo, da nas razumeju i da mi razumemo drugi. Donose da se ono u skopu pritisaka na Srbiju da uvede sankcije Rusiji, da prizna nezavisnost Kosova, razne rezolucije Evropskog parlamenta, evropske institucija, i oni uvek naglase da su te rezolucije pisane u Beogradu, da su to pisali pripadnici nevladinih organizacija, opozicionih stranaka, i ranije su se žalili što više njihovih argumenata optužbi protiv vlasti ne ulazi u te rezolucije, a sada trljaju ruke, kaže, mi smo to napisali, kad krene neki pritisak na jedan podatak to ilustruje, i da ne polemišemo dalje. Do našeg dolaska gotovo 100 zemalja je priznalo Kosovo. 95, 96, 97, koliko je. Ili je preko 100 čak bilo. Mislim da je bilo čak preko 100, izvinjam se. Čak preko 100 da je bilo. Sada, za vreme vlasti koju predvodi predsjednik Republike i Srpska napredna stranka, ne mali broj zemalja je povukao priznanje. I priprema se još, čuli ste, 7-8 koliko već zemalja koje su već formirali svoje diplomatske note kojima povlače to priznanje, i ta lažna država više nema ni onu nadpolovičnu većinu koju je u jednom trenutku imala u Savetu bezbednosti. Kada govorimo o Kosovu i Metohiji, o tome koga izdaje ili koga izdao,
jesu li Kosovo izdali oni koji povlače priznanja i koji smanjuju broj zemalja koji tu lažnu državu priznaju kao državu, ili su ga možda priznali de... Za čije vreme su sve zemlje listom? Indirektno priznali oni koji, ili mogu da kažem i direktno, oni koji su za vreme svoje vlasti doveli do toga da oni proglase svoju nezavisnost, da imamo ono lupetanje i gupiranje pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu i, onda, i da preko 100 zemalja prizna Kosovo. A onda litije i paljenje američke ambasade, zašta još uvek terete Srbiju. I tu smo baš napravili veliki diplomatski uspjeh. Tu što smo tu napravili diplomatski iskorak i što je to bilo dobro za reputaciju zemlje, o tome da ne govorim. Ali samo evo građani koji sad ovo gledaju, ajde da to prosto postavimo tako da mogu sami građani da odluče. Evo, dakle, za naše vreme povlači se priznanja Kosova i Metohije. Za vreme ovih koji nam danas imputiraju i stalno kače da ćemo nešto mi da priznamo, oko to Kosova i Metohije, preko 100 zemalja je priznalo Kosovo kao državu. I oni proglasili nezavisnost, pa onda usledila ta priznanja, pa su krenuli da ih primaju u raznorazne institucije, pa vi građani sad ocenite ko je više radio na kosovskom pitanju i ko se više borio za interes ove države, ljudi koji žive dole, milioni. Mislim da im neće biti teško da zapravo. Evo, predsjednik Vučić je odgovarao na pitanja poslanika, to je bila jedna simultanka, stalno su oni pozivali njega na teglijske duele, da oni njemu nešto kažu, on se kao sa decom poigravao s njima i onda je bez obzira na polemike rekao da treba da prihvate svi, ma šta zastupali, izveštaj o Kosovu koji nije politički, koji nije Vučićev, nego jedna hronologija događaja, jer bi time podržali njegovu pregovaračku poziciju. Niko nije podržao taj izveštaj, čak i oni koji su govorili da se slažu sa izveštajima, da će budu protiv. Evo, dovoljno se govori. Evo vidimo i ova 2-3 dana, gledamo te i noćne sednice, gde oni govore samo protiv Vučića. To im je tema. Nema rata u Ukrajini, nema energetske krize, nema opasnosti za Srbiju. Vučić je problem. Ja mislim da to dovoljno govori, da svaki moj komentar bi možda pokvario ono što ljudi zaključe kada vi ovo izgovorite, što je dakle činjenica i što je istina. Njima je samo da se dohvate neke fotelje, da se zavale u neku kancelariju, da dobiju neku sekretaricu, službeni automobil, da dobiju one kartice da ih provlače O trošku građana, njima je samo do gole vlasti. Šta njih briga za neki rezultat i za nešto što bi trebalo da se uradi za dobro čak ove države? Čak i u kampanji nisu pominjali ni Kosovo, vidite, ni Rusiju. Mire, najbolji pokazatelj njihove alavosti. To što su se ljudi kandidovali za sve živo što je bilo raspisano. Ja sam se uplašio da će ova Milica Šljivovica, Zavetica, da osim u Beogradu se kandiduje, ne znam, i u Boru za odbornik. I u Medveđi. Ona je se kandidovala i za odbornika, i za poslanika, i za predsjednika. Ona misli da može sve. A gde upadne? Šta dohvatim? Štapim, e super mi je. Nju napuštaju poslanici, odbornici i onda je optužila da Srpska napredna stranka uzima poslanike i odbornike. Ma kako da ne? Moram da se zaustavim da ne bi rekao nešto što ne treba. Dobro, pošteno. E sad, vlada će biti formirana da li večeras, da li sutra. Pa danas ili sutra vidjet ću kako će i koliko dugo će trajati ta rasprava, ali objektivno je da... Slušao si tu raspravu, šta si ti čuo? Pa nisam juče, ne mogu da slušam, to sam malo zakačio, kažem, bio sam ceo dan dole u Pčinskom okrugu, imao sam pametnija posla od slušanja lupetanja opozicije koja za svo vreme koje je dobila i kada je bila ta rasprava, kada je predsjednik Republike bio, evo sada kada, i kada je bio zakon o vladi i sada kada je, dakle, izbor vlade koja je imala priliku da iznese plan i program. Ona je samo rekla, ne valja, ne valja, nećemo, mi smo protiv. Prijatelju, kako ti misliš da uradiš nešto? Dobro, ti si protiv određenog rešenja, određenog postupka, ti si protiv. Imaš neko bolje rešenje, imaš. Pa meni je tu, iako mi je idiotski, mi je logičnije ponašanje onoga što je rekao, ne treba da se gradi autoput. I to je neki program. Naš je da gradimo.
Da, izašao i rekao na ovoj jednoj tajkunskoj televiziji, kaže, to je glupost, ne treba da se grade autoputeve. Dobro, da građani znaju. Znači, vi nećete graditi autoputeve, mi hoćemo. A ovi u Skupštini... Nećemo mostove... A oni ne znaju šta će. Oni ni da grade, ni da ne grade. Oni ne znaju šta će. Mislim, znaju šta će. Će da budu ministri. Zato je i bilo svoje vremeno onaj pritisak da se prave koncentracione vlade, pa da se nešto... svi ubace, da svi budu neka vlast, tako dalje. Znači, vlast bez izbora. Oni bi ne može bez bio izbora. Kakvo parče vlasti uzeli. On govori, pa i Boško vam je bio kandidat sve redom. E, redom se kandidovo, gde je bilo? Treća što nisu bili izbori za mesne zajednice. Da su bili izbori za mesne zajednice. Tamo gde oni žive. I u savjet mesne zajednice, možda i tu ima neka nadoknada od neku stotinu ili hiljadu dinara, da se i tu zakače da budu neka vlast i da imaju neki prihod. Ali tu bezidejnost, ja nigde nisam vidio, tu bezidejnost, niko od njih za sve ove godine nije odštampao tri papira na kojima piše šta je program njihov. A da znate, znate o čemu polemišu? Niko. Ste vi videli, evo vi ste i pametniji čovek i veći, da kažem, hroničar svega onoga što se dešava ovde od mene. Bolje informisani, da li je vama do ruku dopao neki program nekog od njih, bar jedan list. I ovde su gostovali, pa ja nisam često razumeo o čemu pričam. Pa pitajte i kad dođu, kažete, ljudi, šta ćete vi da uradite? Šta je vaš plan? Ne, to je uvreda koji pita šta će da... Uvreda. Evo to, ja nisam znala, ali hvala vam što ste bili goste našeg jutarnjeg programa, što ste sa nama i analizirali malo te skupštine koju ste zahvatili, ali svakako sve što ste dešali. Očekamo vladu, da večeras, da sutra. Sutra je krajnji rok. Najranije večeras. Čega, radit će se do ponoći. Najkasnije sutra. Pa ne znam, predsjednik Skupštine određuje kako ide to radno. Vreme sinoć će bila, mislim, do 22. Pa i to da proglasi. Za sad, da li će danas da radi duže ili kraće, ne znam, to je na predsjedniku Skupštine. Vidjet ćemo sad u 10 kad počne. Svakako, hvala vam što ste bili sa nama.